Prema rečima Srđana Savića, komercijaliste poslovnice turističke agencije Eurotours u Vranju, turistička sezona 2022. godine uveliko je počela. Naši sugrađani se interesuju i putuju širom evropskih prestonica, a što se tiče odlaska na more, konkretnije u Grčku, u ovoj agenciji sve je rasporedato do polovine juna meseca. Sezona je krenula, što se nas tiče, već je skoro pri kraju što se prodaje tiče, jer je zaista neverovatno veliko interesovanje. I mi smo iznenađeni u odnosu na prošlu, preprošlu godinu, neću da pričam, ali u odnosu na godine pre COVID-a do 2019. Bukvalno smo ove godine na tim nivoima, pa čak i preko toga. Naši aranžmani za leto zvanično počinju negde već od 17. maja, prve destinacije, pa onda na svakih dva dana polazi prema Grčkoj, na svakih sedam dana polazi prema Turskoj avionom, na svakih 10 dana autobusom. Isto to važi za Egipat, tako da što se toga tiče zvanično, eto, ne samo kod naše agencije, nego uopšte u Srbiji, negde oko 17. maja kreću prve, ajde da ih tako zovemo, ture prema Grčkoj, prve ture koje otvaraju sezonu, koja je, kažem, daleko, daleko iznad svih naših očekivanja. Grčka je od 1. maja ukinula sve mere koje su važile zbog pandemije izazvane koronavirusom, a uskoro će to uraditi Turska i Španija. Već od 1. to jest od 2. maja ove godine zvanično smo dobili obaveštenja od prvenstveno Grčke, ono što naše ljude najviše zanima, da su ukinute sve mere što se tiče ulaska u Grčku, znači više vam nisu potrebni ni zeleni sertifikati, više vam nisu potrebni ni PLF obrasci koji su se ranije popunjavali za ulazak u Evropsku uniju, bukvalno jednostavno nije potrebno ništa, dobrodošli, dođite i sve je ok. Jedino su ostala ograničenja što se tiče Grčke konkretno za ulazak, maske su obavezne za ulazak u zdravstvene ustanove, ništa drugo. Upravo danas nam je stiglo zvanično obaveštenje iz Italije da su Italijani bukvalno ukinuli sve, ostaje na snazi samo ovo što je i za Grčku, obaveza maske za ulazak u zdravstvene ustanove, nigde za drugde vam nije to potrebno. To očekujemo što se tiče Španije. U Bugarskoj je takođe van svih mera ukinuto sve, više ih nema. A što se Turske tiče, zvanično, još uvek nismo dobili nikakav dopis da će to biti ukinuto, ali iz dosadašnjeg iskustva od februara meseca imamo vrlo često grupe koje idu prema Turskoj, mogu vam reći da kao da ih i nema, Turci jednostavno ništa ne drže na granici, samo dođite, očekujemo tu zvaničnu najavu turskih vlasti. Pitali smo i neke naše sugrađane da li planiraju odlazak na more. Mitrović Srbulju, pravilno, a svi me znaju ko Boban. Kažite mi, da li vi ili deo vaše porodice planira da ide na letovanje? To da sad ne bi moglo ništa konkretno. Ćerke su uvek odlazile u Grčku. Ja u banju, a žena slabije nigde. S obzirom da su mere protiv COVID-19 ukinute na graničnim prelazima? Čuo sam za to. Preko televiziji. A gde najčešće, evo, rekao se, vaše ćerke letuju? U Grčku. Kažite mi, da li vi ili deo vaše porodice možda planira ove godine da ide na letovanje? Pa nisam sigurna, ne. Jeste čuli da su ukinute mere za ulazak u mnogim zemljama? Čulo se. A gde ste najčešće putovali do sada? Mislim, na more. Pa na more nisam bila do sada. Trojko i Černomir iz Vranja. Kažite mi, da li ove godine, s obzirom na to da su ukinute mere protiv COVID-19 za ulazak konkretno zvanično u Grčku, da li planirate odlazak na more? Pa ne, sada sin mi je bio, on je bio vamo u Izraeli, bio gore. Sad ne znam da li će putuju za Grčku, ne znam tačno. Ukoliko pak planirate odmor u Turskoj, od ove godine možete da uđete u ovu zemlju sa biometrijskom ličnom kartom.